Evo, krenuli smo ja i moja dva sija. Krećemo u borbu. Tu! It Gamer i... Taki. Drugi put nisam to potrebno. Ne, to opet. I još tako. I just let TV show. Samo metkovi. Bežbol. Da će tvoj sredio. To su neki robovi sos. Igure kontra smer, beži. Staje sam marker prek makom da idete. Ti ću mali da ostaneš tamo, zona će te pojedi se tako. Ajde, kad ti više dođem u zonu, čaj. Ako si rekao da se tu čekao za što radim kasa, lomim da stvorim malo parče. Ja sam na drugoj strani, daj ti to. Thank you.
Gde su bre ovi ljudi? E, imam ovaj za... Dođi kod mene. A šta koji zoni uđeš u WC? U sigurnu zonu ili u... Ajde kod mene. Ja sam daleko. Ima da ću tu. Opet kucati. Pa bre, šta radite, skonite se još odatak. Ja se vraćam. Зона идет. Kreni gore, on jedan ide iza tvoje leđe, znači. Da li mi gađaju tu?
Stanite tu. Vatru ovdje doći. Ulazite. Eto me. Aj, majke. Gdje si ti? Da, evo, te zajebavate, te zajebavate, te zajebavate.